Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić je tradicionalno u novogodišnjoj noći sa saradnicima, zamenikom gradonačelnika Ivicom Momčilovićem i predsjednikom Skupštine grada Miroslavom Petrašinovićem obišao dežurne službe Zavoda za urgentnu medicinu, Policijske uprave Kragujevac i Vatrogasno-spasilačke brigade. Predstavnici grada su zaposlenima u hitnoj pomoći, policiji, vatrogascima, poželjeli da im 2022. godina na svim poljima bude bolja i uspešnija od prethodne i da imaju što manje posla. Sve dežurne službe koje brinu o bezbednosti i zdravlju građana spremno i sa dovoljnim brojem ljudi dočekale su novogodišnju noć. Gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić sa saradnicima je nastavio sa praksom obilaska dežurnih službi kako bi se uverio da će Kragujevčani i ovu novu godinu dočekati mirno. Zavod za urgentnu medicinu je u novogodišnju noć ušao sa dovoljnim brojem ekipa spremnih za ambulantne preglede, ali i intervencije na terenu. Nama je večeras noć kao i svaka druga, onoliko koliko nam kadrovski kapaciteti dozvoljavaju, 4 terenske ekipe i u isto vreme jedna ekipa je u ambulanti zavoda ukoliko neko dođe i potraži pomoć kod nas, kao i na pedijatriji. Nemamo mogućnosti da večeras povećamo broj ekipa, mada je uobičajeno onako kako je praksa da će sutra posle nove godine biti više posla i za nas kao i za druge kolege u drugim zdravstvenim ustanovama. Policijska uprava tokom cele godine brine o bezbednosti građana, a u novogodišnjoj noći su ulice pod posebnim nadzorom kako bi se muzički program u gradu organizovao bezbedno i bez incidenata. Poseban apel upućen je vozačima da pod dejstvom alkohola ne upravljaju vozilima. Vatrogasno-spasilačka brigada tokom 2021. imala je 1200 intervencija, što je nešto manje nego prethodnih godina. Posebnu opasnost u novogodišnjoj noći predstavljaju pirotehnička sredstva koja maloletnim osobama nisu dozvoljena za upotrebu. Vatrogasno-spasilačka brigada spremno je ušla u novogodišnju noć. Sve jedinice su maksimalno spremne, mobilne, vozač se nalazi u stanju trenutne mobilnosti i spremnosti i u slučaju bilo kog i kakvog incidentnog događaja mi ćemo odgovoriti u vrlo kratkom vremenskom intervalu. I večeras, evo, u ponoć očekujem naravno vatromet i mi ćemo dežurati tokom izvođenja vatrometa kao što smo prisutni i na koncertu ispred Đačkog trga. Gradonačelnik Kragujevca uverio se u spremnost svih bezbednosnih službi i poželeo im mirnu noć. Sve službe su naravno kao i uvek spremne za svoje građane da odreaguju u svakom trenutku. Nažalost, večeras već imamo 2 udesa. Ja zaista apelujem na sve građane da budu odgovorni u vožnji. Štete da se gubi život ili da se dožive povrede i traume bez nekog velikog razloga u ovako divnoj noći. Hajde ovo da proslavimo onako kako treba i da ovim ljudima jednostavno ne pravimo bespotreban posao. Obilazak dežurnih službi gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić iskoristio je i kao priliku da sasluša probleme sa kojima se zaposleni svakodnevno susreću i predloge na koji način u narednoj godini može da se unapredi njihov rad. Brojni građani Kragujevca su veselo uz muziku na otvorenom i vatromet dočekali novu 2022. godinu. Najmasovniji je bio doček nove godine na Đačkom trgu, gde su nastupili DJ Srećko Divić i gitarista Django Stikani, kragujevačka grupa Dark Shines i niški bend Kerber, zajedno sa operskom pevačicom Danicom Spasojević. Uz zvuke rock muzike, Kragujevčani su dočekali ponoć, nakon čega je sa zgrade gradske uprave organizovan tradicionalni vatromet. Mi smo u 2022. počeli na vreme. Ovako je bilo tačno u ponoć na Đačkom trgu u Kragujevcu. Pored publike iz Kragujevca na trg ispred prve kragujevačke gimnazije došli su i gosti iz drugih gradova. Odlično je. Kerber. Volite Kerber? Naše mladosti, volim da. Vam se sviđa ovakav način dočeka nove godine na trgovima? Naravno.
dugo nije bilo, svi smo se uželeli toga. Inače nismo Kragujevčani, nismo Beograđani. Otkud onda u Kragujevcu? Zbog roka, naravno. Volimo rock. Rock and roll mora da pobedi, apsolutno. Kako se sviđa organizacija? Nažalost, samo sam zbog Kerbera ovde. Čitala sam, mislim da je... Jel se od malena navikava na rock and roll? Da, da, ima 11 meseci, a nije mnogo hladno, reko ajdemo ovdje izađemo. Dosta do i kući. Za sada je odlično, znači smo iz Čačka ovdje i završili smo na Kerberu, tako da je super. Znači, da li se danas upa Kerber? Da, odlično, odlično, ne znam. Kao, nisam bila na koncertu dve godine, tako da je ovo sad super. Na novogodišnjem koncertu kragujevački bend Dark Shines je predstavio publici svoj novi album, ali je izveo i neke starije numere. Prošlu godinu Kragujevčani su ispratili uz zvuke grupe Kerber, koja je za najluđu noć odsvirala svoje najveće hitove. Na bini se popularnom rock bendu pridružila i operska pevačica Danica Spasojević, sa kojom su zajedno otpevali neke od hitova. Gale i ekipa su na najlepši način zajedno sa građanima Kragujevca dočekali ponoć uz poznate pesme sa željom da svi zajedno budemo zdravi i srećni u novoj godini. Sa Kerberom je prvi put, eto, premijerno i ne mogu da vam opišem koja mi je čast bila da učestvujem na takvom programu, posebno za novogodišnju noć u prestonici Srbije, kako ja to volim da zovem, pošto ja Kragujevac jako volim kao grad, tu sam i studirala i to je bila jedinstvena prilika. Mi nismo ništa pogrešili, tu smo izabrali da ovdje dođemo. Poziva je bilo sa svih strana, ali Kragujevac smo na prvu loptu rekli, Kragujevac, idemo. Nama je bila čast da budemo večeras, dođemo u novu godinu sa rock'n'rollom. To je nekako i zavet svih muzičara na Bini biti za 1. januar. To je naše proklestvo. A ovaj put je to proklestvo jako lepo. Nama je prijalo i bis i toliko ljudi koji su dva sata ostali. Doček nove godine u Kragujevcu na Otvorenom počeo je nastupom DJ-a Srećka Divića i gitariste Đanga Stikanija, koji su zagrejali publiku. Prezadovali smo. Poklopilo se sve, i ozvučenje, i muzika, i playlista, i prezadovali smo. Kako je reakcija publike? Odlično, imali smo interakciju, bilo je pevanja, bilo je smanjivanja tona, bilo je fenomenalno. Kako je za vas ova kombinacija elektromuzike i gitara, kako ste vi zadovoljni? Fenomenalno, ja obožavam elektroniku, rock and roll i spoj taj mi je fenomenalan, znači ja sam oduševljen. Prelaz iz stare u novu godinu označen je tradicionalnim novogodišnjim vatrometom tačno u ponoć sa zgrade gradske uprave, kome su se najviše obradovali najmlađi sugrađani. Ugostitelji su se i ove godine potrudili da sugrađanima u svojim objektima ponude doček na kakvi smo navikli prethodnih godina. Za one koji su se odlučili da novu godinu dočekaju u restoranu ili kafiću, pripremljen je meni uz uživo muziku. Svečana večera i muzika uživo su asocijacije na dočeke najluđe noći pre pandemije, kada se tražilo mesto više, a rezervacije primale mesecima unapred. Ove godine je bilo nešto manje interesovanje za doček u restoranima i kafićima. Kragujevčani su uglavnom u oči dočeka organizovali dnevne žurke. Ipak bilo je i onih koji su staru godinu ispratili na uobičajeni način uz društvo, večeru, piće i muziku. Kako se provodite? Divno! S kim ste ovdje? Pa sa prijateljima. I neka 2022. donesu naš život samo lepe stvari. Jeste se uželjali ovakvih provoda? Jeste se uželjali ovakvih provoda? Naravno! Koliko je to nedostajalo? Puno, puno. Konačno je došlo i to vreme. Sa suprugom i prijateljima, odlično. Jeste uplatili odavno ili ste sada došli? Odavno. Već smo bili ovdje. Atmosfere, zaista sjajna, muzika odlična, hrane super. Nismo bili tako često da gledamo u kafani, ali u posljednje vrijeme smo se vakcinisali i smo češći u kafani. I stanje se polako vraća u normalu, bar kod nas. Da biste poželjali sugrađanima za novu godinu? Sve najljepše, puno zdravlja, pre svega puno sreće i uspjeha. To je to. Odlično, super je. S kim ste došli? Sa suprugom. Jel često izgledate u kafanu, jel dolazite ovdje ili ne? Pa ne često, ali večeras je odlično. Šta je lepše, muzika ili hrana? I muzika i hrana je sastavni deo života, ba to. Ne može jedno bez drugog. Jeste navikli na ovakvu proslavu u novoj godini? Uvek. Jel
postoji neka zamena. Nema zamene za ovo. Kad si sa društvom koje voliš, ceniš i poštuješ, sve je drugo nezamenljivo. Provodimo se odlično, Stara Srbija je pravo mesto za provod i želim svima sreću novu godinu. Jeste vi poklonili u ružu? Ja sam poklonio njoj ružu zato što je ona lepša od bilo koje ruže. Kad se zabavljate, super, da. Od koga ste dobili ružu? Dečka! Kako ispraćate ovu 2021. godinu? Svečano, kao i 21. Evo. Kako je bila ova godina? Ova godina je bila fenomenalna, želimo da se ponovi, da bude ista ovakva i možda još duplo bolje. U većini restorana ulaz je bio slobodan uz obaveznu večeru, dok su kafići imali standardnu ponudu, piće i muziku. Zbog neizvesne situacije, neke od ugostiteljskih objekata ostali su zatvoreni i za novogodišnju noć, a oni koji su se ipak odlučili na organizovan doček, primili su nešto manji broj gostiju zbog preporuka koje su i dalje na snazi. Celokupna situacija nije pokvarila raspoloženje i gosti su se do kasnu noć zabavljali u nadi da će u 2022. godini biti više ovakvih druženja.